zašto se vlast postarala da izađu grozne fotografije vezane za kriminalca Velju Nevolju. Pričao sam nam stalno da se svetom vlada uz pomoć obećanja i straha. Pošto sada nema korone u velikoj meri da nas plaši vlast, ona nas plaši sa Veljom Nevoljom i njegovom bandom za koju je BIA odavno znala da radi ono što radi. To što su fotografije grozne, ne znači da neko ne bi trebao iz BIA da odgovara, ili možda i sam Aleksandar Vučić, zbog toga što je Velja Nevolja nesmetano seckao i ubijao ljude. Razmislite o tome. Ko je komandant Srbije? Ko je gospodar Srbije? Veliki Aleksandar Vučić, koga narodu ne zovu veliki, nego dugački. On je kriv za sve. On je, ako je nešto dobro, pohvaljen. A ako je nešto loše, on je kriv. Pošto ima mnogo više onoga što je loše u ovoj Srbiji, onda znači da je Aleksandar Vučić najveći krivac u Srbiji, a ne Velja Nevolja.